Pozdrav ljudi, posle duže vremena ponovo na Savi. Nije baš lep dan, duva vetar, sad ću da obučem jaknu. Ali ajde, da izađemo, da vidimo kakva je situacija. Nije baš najsjajnije bilo ovih dana, ali nema veze. Nećemo pecati daleko. Malo jača voda, pa ćemo vidjeti situaciju kakva je. Sondice. Šta imamo ovdje? Imamo malo yellow mixa. Imamo karp sense sa jedno 200 grama. Nema ni 200, dovoljno. I jedan yellow. Eto, to je dosta. Crvići. Kamilice. Valjda neću se pokidati, tako da dosta. Džubre za posao da bacimo. Neki kamičak mali da stavimo ovo. Kako kad treba, nigde nema. Evo. E tako. Sad da umešamo. Stavit ćemo aromix vanile, malo ću stavlja da pojačamo. Još malo u varijantu. Ne treba više, malo je hrane. Ovaj put bez zemlje. Jedan od razloga je što sam zaboravio. Nema drugi. Štap. Aha, ovaj ćemo. Kao ovaj ćemo, ova dva štapa isto. Ali ja kao da imamo izbor. Mislio sam da su različiti vrhovi, međutim nisu. Isti su. U bošću valjda mala rupa, pa zato. Koga interesuje, pošto stalno pitate, štap je MAP Dual Competition 360-80 gramac. Mašinica je Parabolix MAP isto. 3500. Dodelimo neku daljinu koja će da bude koliko toliko normalna, pošto je voda jaka. Idemo da ću to sa onim graničnik ovdje. Evo ga, to smo skinuli. Voda je poprilično jaka, tako da nećemo idemo daleko. Više nego dovoljno. Mislim da je to sasvim dovoljna daljina. Klip nećemo da gledamo dalje. To je to. Dobro. Težina 70, 90, 80. Ajde, pošto 80 grama, 80 grama hranilice. Tank. Nova, ko nije video, to tako izgleda. Malo više krampona, malo niža varijanta. E, sve to lepo, nego da li imam udicu, čuć, sam pone udicu. Bitno da imam najlon, imam i udicu i najlon, super. Pa ja sam još došao ispreman ovdje. Stavimo 16-icu, 3091. Najlon 0.14, ajde za početak. Ako budu krupne ribe, stavit ćemo deblji. Kakav optimizam, a? Ajde za početak, ako bude ribe, uopšte.
neću sporavati vezivanje udice. Koga to zanima, ima video vezivanje udice, tako da može da pogleda. Tu kod mene na kanalu. Jedan od do sada već stotinaka uploadovanih videa. Udica gotova. Vezana. E sad. Evo jednog crvenog, jednog belog. Pošto je udica mala, više od dva crva ne mogu. Kada punite ten hranilicu, uvijek okrenite olovo na gore, lakše će vam biti, verujte mi. Naravno, ako pecate na ten hranilicu, ako ne pecate, onda okrenite kako god vam odgovara hranilica sa kojom pecate. Može i tako. Mnogo jaka voda. Bilo bi lepo da trza, ali ne trza. Nosi hranilicu, nosi. Stalo je negdje, vjerovatno 2 metra od obale. Baš jaka voda. Jako djeluje da voda nije jaka. Ko zna ko je pecao na elektrani. Sve mu je jasno. Ko nije, nek dođe pa će mu biti. Crvi, čitavi, nije trzalo. Bilo bi mnogo da je trzalo prvi zabačaj. Znači malo da dokvasim hranu. Što je suva. Ne pokušajte ovo kod kuće. 100 grama hranilica. Na 80 grama štap. Znači ne preporučujem. Lepo zakačke. Evo, prva grana ispadne. Kad te neće. Opa. Evo ga. Krupniji peš. Probu, povećava se riba, bar ako ništa drugo. Bio je sitan peš. Sad je krupan peš. Gdje si pes? Veći. Nešto okr kuša izgleda da nije peš. Dvije vrste ribe danas uhvaćen. Kad je počelo da trza, tamo sam se ponadao. Rekao, možda predveče neka plotica se javi, bilo kakva, bilo kolika. Što ono što je skidalo mi je obećavalo, znaš. Jer da je peš, on bi se ubio, tako njega nema diskusije uopšte. Treba da idem. Gdje? Da uzmem dozvolu. Opa. Zašto? Čamac. Oho. Nije opa. Riba valjda. I to kakva? To je ta. Dugo iščekivana. Boga mi. Ušš. Boga mi ima 200 grama. No, ima možda i više. Ajde, skobalj. Meredom nisam ponio, baš sam optimista, ali nema veze. Mala udica, tanak najlore, koja baš neće da preteruje. Eto. Ko kaže da nema skobalj?
Ajde ćali da me uslikaš. Sve ti je podešno samo da klikneš. Eto. Sa sve kamerom na glavi. Eto. Lep skobalj. Uf, se zakačio. U nos. Jednom ja otresa ga lepo. Ajde. Eto. Tražio sam jednu ribu, umočio sam patike u vodu. Ali dobro, nema veze. Eto, jedna riba. Čim kukaš da neće, to je odmah dođe, ali tako? Da. Samo treba kukati. Jao, što neće. Možda dođe još koji sad predveče. Sad je legla. Legla na ranu. Razmišljao sam, dođem na plovak da pecam, međutim rekao... Bolje što nisi. Ne, prejaka je voda, možda, mislim, bolje svakako. Ali ovaj... Malo ovaj vetar zezo, pa onda na plovak baš mislim da ne bi imalo smisla nikakvog. Ali baš nikakvog. Kad pipnu sam. Rekao sam bar jednu da upecam, jednu sam upecao. Ne možeš reći da nije bilo. Da. Šta je moguće, evo i ovo, vidiš, upeca se vrlo brzo. Da. I ne može riba ni da dođe do njega, od njega. Jer ovaj skobalj je uzeo odmah, tako da nije peš, pa peš nije ni stigao da uzme, razumeš? Ozbiljna riba. Opa! Ja ti kažem ozbiljna riba. Mislim, u odnosu na peša ozbiljna. Ovo se ne računa, mislio sam da je peš. Rekao sam još jednu i pakujem, ali ovo se ne računa. Svijetinju, ona je uzela i ostavila. I ova je ostavila i ćuti. Pipnula čim sam zabacio. Da. I to je to. Opa. Da li je to udario? Aha, evo, krenula plotica. Boga mi, lepa plotica je ovo bila. Vidjeli ste da je trzalo. Neću negativne komentare na kontu ovoga. Ali ostavit ćemo i to za video i to se dešava. Ajde, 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 ajde. Dalje bela ne znam, ali vrlo moguće. Nije morala baš tako brzo da dođe. Da, zabaciti još jedno. Rekao sam, ako upecam sad belu, upakujem, ali mnogo brzo je uhvatila. Ali ova je mala, nisam siguran da li je bela riba. Čak neću ni crva da meni. Uf, mora. Mislio sam da su u boljem stanju. E, već ne mogu više crva da namještam s ovom rukom. Jedva držim udicu. A nije uopšte hladno napolje. Nego mi konstantno mokra, to je.
Sad sam rekao, još jednu belu, je li tako? Šta je to bilo? Ne znam, možda je peš, pa ubio se. Svidio kako igra. Pa igra, pa da. Spade. Plotic. Plotica u obliku kedera je. Nije keder, plotica. Mislim, mala plotica. Kedar, gdje si ti vidio kedara u sred zime? Da. Gdje si ti vidio ona malu ploticu? Jedino ti vataš male plotice, a svi vati one od pola... Pa ja ne znam, jebik. Ja da znam, uvatio bi je vjerovatno i ja. Nije, imaš tamo one njihove dubine. Dalje tu. Tu je. Ova je uzela, čim sam stavio kastera, došla ova grana. Neće kad se zakači grana na udicu. Još proguta granu, mnogo velika. E, sad će jedna plotica i idemo kući. Da ne zaboravim samo nešto, sve sam rastrkao ovdje po ovoj zemlji. Mada imam lampu, nije problem. Aj, nije toliko mrak. Ajde. Vuci. Aha. Nije ništa. Nije ništa. Kako ovo se desilo upravo? Kako je moguće? Kad je ubrzala ovdje? Ja mislim da je ubrzala. Vidim po... Po ovome, zato je možda u stvari odjednom počeo da mi nosi, možda nije ni trza. To sam ga sad bacio namjerno malo desnije više. To je baš lepo. Ihoj. Ne da mi taj još jednu ribu da upecam, da se ispišem. Ali šta da se radi? Izgleda da bi bilo to. Ej, dosta za danas. Napisao si še imaš sigurno 10 peševa. 10 peševa i 4 bele ribe. Ej, dosta. I 2 grančice. Možda čak i 3 grane, nisam siguran, ali 2 sigurno. Jedna je bila baš lepa. Lepa grana. Da. Baš umerio, korektno. Metio sam kad ostane tamo, kad ga ne zanese mnogo, kad ga ne približi, trza, ali čim ga približi, neće. Čudno. Da li je ovo riba ili grana opet neka? Mislim da je opet grana. Nije. Op. I ispis. Evo ga, ispis. Plotica, da ne pretjerim, jedno kilo i 200-300. Da si opsednut sa ploticom. Pa plotica, čovječ. Pa gdje je plotica šljivar, bre? Plotica je, pogledaj nos, majke ti, plotica, bre. Da se sramotiš pred ljudima ovdje. Jesi. Još napada me čovjek, ja rekao, zeza se. Evo da ima dokaz da je plotica. Aj, ćao. Dosta za danas. Čisto da vidite šta je ovo crno. Ovako je dno na elektrani, ovo je šljaka koji izbacuje elektrana. Jedan od razloga zašto više nema toliko ribe ovdje, ali šta da se radi. Hoćemo da se grejemo, hoćemo struju, ćuti i trpi. Eto, to je to. Dosta, odo kući. Do sljedećeg puta, valjda će biti više ribe, šta da se radi. Ovo je realno stanje bez ulepšavanja. Idemo dalje. Pozdrav ljudi.